Na ovoj prvoj današnjoj pres konferenciji vaš I naš gost jeste čovek veoma značajan za reinkarnaciju, tako bih volao da kažem, ipak reinkarnaciju, pa kako su definisali ovi iz Jazzina? Post-bap? Neobap, tako nešto. Neobap. Marijan Cvetanović. Cvetanović, izvinjavam se. Ti si ko-osnivač kvarteta? Sa Bojanom Bojkovićem Klivinsom. NaissBlue. Da. I kvartet je nastao 2012. godine I sad ćemo upravo da pomenemo ljude koji su činili prvu postavku NaissBlue kvarteta, a za drugi album, drugi disk o kojem ćemo svakako malo popričati, došlo je do malih izmena u sastavu, najavit ćemo goste I onda ćete vi imati prilike naravno da postavljate pitanja. Hajmo da krenemo oko te inkarnacije. Pa, najbitnija stvar koju treba reći za početak jeste da je NaissBlue nastao zapravo iz benda Plan 9 Sound System, koji je postojao nekih 7-8 godina. I mi smo svirali 2006. I 2008. već na Nisville Jazz Festivalu. Taj band je svirao onako malo neku funky, latin, manje jazz muziku. I onda smo se jednostavno, Bojan Bojković, moj kolega klavirista I ja odlučili na potez da napravimo zapravo jedan kvartet ili kvintet koji će se baviti konkretno malo ozbiljnim jazz svirkom I tako je 2011. 2012. Nastao kvartet NaissBlue. Promenili smo ime jednostavno zato što je muzika bila drugačija. Prvi basista? Prvi basista na albumu jeste naš mlad kolega 1992. godište Dimitrije Simović. On je ušao u celu tu priču pred završetak tih kompozicija koje smo radili, a pre toga smo te kompozicije aranžmane radili u Radio Nišu sa Ivanom Cvetkovićem na bubnju I Željkom Ljubićem na gitari. E sad, pošto prvi album se zove Radio Sessions, ono što je meni znano glede ovog divnog grada Niša jeste upravo ta institucija koja je postavila, imali ste tu čast da tu zabeležite taj album. Taj studio po anegdotama koje sam ja saznao u Nišu otprilike ima isti status kao I poznati beogradski radijski studio I kao poznati novosadski studio M. Hajmo da dotaknemo tu priču oko baš samog radijskog studija. Pa, nažalost, ili na sreću ima, ja bih pre rekao da je to nažalost I ono što je vezano za Radio Niš, a vezano I za NaissBlue, jeste saradnja naša sa Veljom Petkovićem koji je tu negde, koji nam je omogućio sa Milanom Kerkovićem I Draganom Nikolićem da uđemo u taj studio. Nažalost, niko od njih trojice više ne radi tamo. Da, šta da kažem, mislim, svi znaju u Nišu šta se dešavalo sa tim prostorom I ono što bih ja sad rekao, to je ponavljanje već neke mantre iz prošlosti. U svakom slučaju, taj prostor studija 5 je dosta zapušten. Kontrolna soba je izuzetno loše povezana sa glavnom sobom, odnosno sobom gde možemo da radimo zvuk, tako da smo zapravo mi morali određeni deo opreme da donesemo tamo I da instaliramo I da snimimo uživo. Ono što smo uspeli, to je prikazano na albumu. Zadovoljava neke standarde, ali okej, pre svega muzika I glas. I na tom prvom albumu zabeležili ste I specijalnog gosta, pošto među vama svakako ima novinara koji su iz domena popa I roka. Moramo pomenuti čoveka čiji šifrovani naziv je Biti. Da, Željko Ljubić. Jer pre svega, mimo gostovanja na prvencu kvarteta NaissBlue, biti je I član prilično značajnog pop-rock sastava Goribor, za one koji su od vas skloni popu I roku, a pre svega I rukovodilac workshopova na Nisville Jazz Festivalu. Kako je došlo do saradnje sa Bitijem? Pa, do saradnje sa njim je došlo isključivo u odnosu na saradnju I poznanstvo koje smo imali pre toga sa njim
nekih klubova, sa nekih zajedničkih svirki, koncerata. Ovaj, počeli smo zajedno da radimo, nas trojica, Bojan, Željko i ja, neku muziku, i onda je on ušao sa nekim njegovim zvukom i gostovao je na par kompozicija. Ono što je značajno, svirao je na prošlogodišnjem Nišu festivalu sa nama i svirao je sad u Beogradu na Kalemegdanu kad smo imali promociju Nišu. Ali smo zadovoljni sa radnjom, u svakom slučaju, to je, to sa njim lepo znači. Kada sam već pomenuo da je Piti vezan iz Nišu kao rukovodilac workshopova, Bojan je tista takođe mimo sviranja u NaissBlue kvartetu, pre svega vezan i za edukaciju. Bavite se pedagogijom? Da, ja sam konkretno profesor u srednjoj muzičkoj školi. Bojan Bojković je takođe profesor muzike, oni imaju školicu gitare i klavira, blues i jazz. Tako da, Piti već godinama organizuje i Nišvil radionice u Simfonijskom orkestru, ove godine to prebačeno u Oficirski dom, malo preko puta. Tako da, da, radimo sa decom i ja mislim da će to biti dobro. Biće i moji neki trubači, kao i njihovi klinci na večerašnjem otvaranju tog stage-a koji se nalazi okolo tvrđe. E sad, pošto sam namerno izbacio u prvi plan da bi kamere mogle da zabeleže, jer po mom mišljenju oba izdanja su perfektno dizajnirana, da malo dotaknemo i ovo drugo izdanje. A prepustit ću naravno novinarima da eventualno dotaknu ono što predstoji u vašem planu i programu za naredni period, oko drugog albuma. Pa ono što je različito odnosno na prvi album jeste studio gde smo mi snimali. Drugi album smo snimali na Pantaleju kod Bratislava Stamenkovića. Taj album smo dosta brže uradili. Za 2-3 dana smo navežbali kompozicije, ušli u studio i za 48 sati snimili taj materijal uživo. Znači ništa nije tu vraćano i ništa nije dosnimano, samo urađen neki mastering postprodukcija malo kasnije i zapravo za nedlju dana je to bilo gotovo. Ove, što se tiče zvuka, nije mnogo različito u odnosu na prvi album, ali mi se čini da su zrelije i kompozicije i neke improvizacije su, čini mi se, bolje. Ali ne znam, nema pojma, vratno će kritike već to u budućnosti reći. Samo da ne bude poređeno kao na jazzinu. Mogli su da pronađu Boilers kvartet, recimo, ovaj, kao adekvatan ovaj, Matini i Davor Krišić, tu komparaciju da su napravili. Da. Pa, znate kako, u današnjim vremenima, ovaj, u svakom slučaju, svaka kritika je značajna, da li je pozitivna, da li je negativna, bilo ko šta ovaj, u Srbiji piše i u regionu o džezu, dosta toga čini za kulturu regiona i Balkana uopšte. U pripremi je treći album. Da. Treći album biće saradnja sa kompozitorom Zoranom Simjanovićem i na tom albumu će se naći džez obrade njegovih filmskih tema. Jednu od tih kompozicija ćemo i večeras izvoditi, tako da nadam se da ćemo to uspjeti da završimo do kraja. Anđeo Čuvar iz filma Gorana Paskavića. Ako nema više pitanja, to je bilo to. Vaš gost je bio Marijan Cvetanović, izvinjavam se, iz kvarteta NaissBlue.